Vidim da ste srušili kanal, da li to znači da ćete ga skoro ponovo čistiti, da, prati, pa, kupati? Naša namera je bila da to bude mnogo ranije, ali još uvijek nije moguće. Vidite da se voda vraća iz Bistrice, a ne ide u Bistricu. A, da. Zbog onih poplava i sad ovdje imamo, pa u nekim delovima i 30-40 cm mulja i tinje. Tu dosta posla treba. Da. Da, ali je, radit ćemo mi to svakako, nego je potrebno da Bistrica još padne, da voda ističe, da, a ne da se vraća ovde. Tako da ćemo to raditi za možda nekih desetak dana. Kažem, to je problem, čekamo da... I veliki je problem kada je visok nivo Bistrice. Da, onda se vraća voda. Da, naša neka ideja je da tamo radimo neku klapnu, neki kako oni to zovu, žablji poklopac, ne znam šta, da kad dođe nivo Bistrice da to zatvorimo, da voda će sigurno, ne može da se to udihtuje baš, sigurno će ulaziti voda ovde, ali neće biti mulja, tinje, ovo je sad sve od zadnjeg ovog vodostaja. Ovo traži veliki pretnji, posao. Nisu bile poplave od onih zadnjih pretnji, sve je to iz Bistrice i vrlo je velika je količina i treba nešto uraditi da se to nekako spreče, a valjda je to jedina neka mogućnost, taj neki poklopac.